nagrada je pre svega jedno humano delo kompanije i pokazatelj jednog društveno odgovornog poslovanja. Jako je lep gest što kompanija ulaže ne samo sredstva, nego i svoje vreme da podstakne arhitekte, da se jedna određena grupa projekata promoviše, da se ukaže na značaj svetlosti u arhitekturi, da se ukaže na značaj svetlosti za razvoj ljudskog bića i život uopšte. Tako da mislim da je pre svega pokazatelj jednog humanog i odgovornog poslovanja. Meni je pre svega značajno to što je konkurs transparentan. Postavljen je tako da nemoguće favorizovati nekoga i nešto. Isključivo je bitno, postoje kriterijumi po kojima se vrlo jasno daju ocene i na kraju se te ocene sabiraju i na kraju na osnovu bodovanja se dobije pobednik. Tako da sa te strane mi je iskustvo vrlo pozitivno, pre svega što je konkurs zamišljen potpuno transparentno. Jako je lepo imati priliku da nekoga vrednujete i kada vidite da i druge kolege, odnosno drugi članovi žirija takođe na sličan način razmišljaju kao i vi i složite se oko toga da je neko pobednik ili da je neko najbolji u tom momentu, onda je to potpuno ispravno i onda smo svesni da je to zaista neko ko je radio predano. Biti pobednik bilo čega i biti pobednik bilo kakvog takmičenja, kakvo god je takmičenje, a pogotovo u ovom momentu kada je to međunarodno, odnosno regionalno takmičenje, je izuzetno značajno za podsticaj uopšte da to što radimo ide u dobrom pravcu i da to što radimo neko drugi prepoznaje, vrednuje i da deli naše mišljenje i da smo generalno na dobrom putu. Jako je značajna bilo kakva nagrada u arhitekturi, ne samo za arhitektu, nego uopšte i za klijente čiji su projekti u pitanju, da na neki način oni dobiju opet podsticaj i satisfakciju i potvrdu da to što je urađeno je dobro. Jer vrlo često kada treba da se donesu neke hrabrije odluke, neke hrabre ideje, da se nešto usvoji od strane klijenta, vrlo često su sumnjičavi naravno, ako to negde nisu vidjeli. I svi žele neke hrabre ideje, ali opet na kraju žele da budu vrlo konzervativni jer de facto niko ne želi da svojim novcem eksperimentiše. Svaka nagrada je samo potvrda da to što smo radili je dobro. Tako da mislim da je jednako značajno ne samo nama arhitektama, već i klijentima, odnosno investitorima čiji su objekti nagrađeni. Kao što sam malo pre rekao, postoje kriterijumi po kojima se objekat ocenjuje u smislu kvalitet arhitekture, kvalitet dizajna, kvalitet organizacije prostora, kvalitet upotrebe ili implementacije svetla, dnevnog svetla u taj objekat. To su ti neki osnovni kriterijumi uopšte značajni za bilo koji projekat, a ovde se, da kažem, samo dodatno oni akcentuju i naglašavaju. Tako da su to, čini mi se po meni, neki najbitniji kriteriji. Pobednički projekat po meni treba najviše da izdvoji originalnost u ideji, u pristupu, originalnost u upotrebi nečega. Nemoguće napraviti arhitektonski objekat koji će na svim mogućim nivoima da bude drugačiji od svih ostalih, ali mislim da je to pre svega dobra korespondencija tih nekih osnovnih arhitektonskih načela koje su dobro ukomponovana da bi se dobila jedna lepa arhitektura, kvalitetna, funkcionalna i nikada nije, da kažemo, taj jedan projekat mi ćemo nazvati pobedničkim projektom. Nije on jedini dobar, a svi ostali su loši. Ali opet treba da postoji taj neki koji je kvalitetniji ili ima više aspekata koji ga uključuju u pravcu dobrog. Znači, dnevno svetlo nije ništa drugačiji u savremenoj arhitekturi od neke tradicionalne ili stare arhitekture. Dnevno svetlo je svakako neophodno za
razvoj, svakodnevni razvoj i naš metabolizam, tako da sa te strane dnevno svetlo je preko potrebno. Svi mi drugačije percipiramo prostor oko sebe, svi mi drugačije percipiramo dnevno svetlo. Vrlo često kada nam dolaze klijenti čujem različite navike u smislu vreme ustajanja, količina svetla koju je potrebna u kući, neko voli mračnije, neko voli svetlije i tako dalje, ali generalno je dnevno svetlo neophodno za dobar razvoj i dece i kasnije nas kada postanemo odrasli ljudi. Kompanija VELUX ulaže jako puno energije u predstavljanju značaja dnevnog svetla i svežeg vazduha generalno u stanovanju, s obzirom da jako puno vremena, ili tačnije 90% svakodnevnog vremena provodimo u zatvorenom prostoru, tako da je preko potrebno pametno projektovanje, planiranje, unošenje dnevnog svetla u stambene ili u poslovne prostore u kojima provodimo puno vremena. Apsolutno. Mislim da je konkurs, ono što sam rekao malo pre svega transparentan, postavljen na zdravim principima i zdravim načelima i apsolutno bih podstakao sve svoje kolege da učestvuju sa projektima koji se tematski uklapaju u cilj konkursa. Naravno, gledajući poslednja 3 konkursa koje sam pratio, vidim konstantan napredak i u broju prijavljenih i u kvalitetu arhitekture koje se prijavljuje ili prikazuje. Tako da mislim da je konkurencija sve ozbiljnija, teža, da tako kažem, za taj neki pobednički projekat, ali to jeste kvalitet konkursa, da se žiriju oteža posao, da što teže izaberu pobednički projekat.